Bit ćemo kompletni, to je sigurno. Imamo nekoliko sitnih povreda. Sitna povreda Stanana Mukanovića zabrinjava, ali on je sigurno hrabar momak i sigurno će da odigra u Zrenjaninu. Najbitnije je da mi podižemo formu i mi ni jednog trenutka nismo gledali donji deo tabela i opstanak kojeg smo gledali kako izgleda tabela gore. Nadamo se sa dve pobjede da možemo do četvrtog ili petog mesta, zavisi od ostalih rezultata, tako da nam je to cilj ove zadnje dve utakmice, sigurno dve pobjede.